igrače, dobrodošli u još jednu sesiju Gradskog foruma. Tema je pregovori i status Kosova i večeras pravi gosti za to. Goran Bogdanović, član pregovaračkog tima za pregovore o decentralizaciji, ali i o konačnom statusu Kosova. Oliver Ivanović, Srpska lista za Kosovo, sam nešto porešio. Goran Bogdanović je isto tako i Srpska lista. Si isto tako Srpska lista, tako? Da. Pa naravno, ali... Dobroveče, dobrodošli. Sad isto vremeno je, dobroveče, bolje da ste našli. Ali svakako treba napomenuti da sam i član Demokratske stranke na listi, to jest na Srpskoj listi. Na tako? Da. Na Srpskoj listi ima više članova. Ono je sastavljeno iz tri političke entiteta, znači Demokratske stranke, SPO i Socijaldemokratske partije, tako da je jedan politički subjekt koji dakle, trenutno deluje na prostoru Kosova i Metohije. Pa vidjet ćemo, ali u skorije vreme nesigurno. A dobro, pre toga da vidimo što će se desiti sa Kosovom i na Kosovu. Goran Bogdanović je bio član pregovaračkog tima, pregovori u Beču su prekinuti. Kad će biti nastavljeni, ne zna se, još uvijek se špekuliše sa danom i datumom famoznog predloga za konačni status Kosova. Da krenemo sa toga. Da, bio sam na svim razgovorima koji su se ticali procesa decentralizacije, učestvovao sam i u razgovorima koji su 24. jula imali o konačnom statusu Kosova i Metohije i to je bukvalno jedini sastanak te vrste i bio. Ne znamo, dobro ste rekli, kad će početi ti razgovori, očekujemo papir koji gospodin Tisari priprema i koji će naravno proslediti i Beogradu i Prištini i posle tog papira mi očekujemo da će se nastaviti pregovori i mi smo spremni za takvu vrstu razgovora i pregovora i očekujemo da ćemo postići određeni kompromis koji gde će biti pre svega u interesu i Albanaca i Srba. Vi znate da naš predlog je suštinska autonomija za Kosovo i Metohiju. S druge strane imamo maksimalistički zahtev Albanaca, nezavisno Kosovo. I jesu to dve dijametralno suprotna stava, ali svakako mi moramo pokušati u budućim razgovorima, u budućim pregovorima da iznađemo mogućnost da se ipak postigne kompromis i da obe strane u tom procesu izađu kao pobednici. Da li je to ikako moguće? Rekli smo, znači imamo početak pregovora su obeležile dve sentence, ništa osim nezavisnosti, sve osim nezavisnosti. Znači, kompromis između se nije činio baš. I dalje izgleda daleko. Pa meni se čini da tu pravo kompromisa neće biti i čini mi se da obe strane, nažalost, nisu u prilici i nemaju političke kapacitete da nađu kompromisno rešenje. Albanci su uspjeli da homogenizuju svoje stanovništvo na konceptu nezavisnosti, ništa više osim toga, dok Srbija jednostavno iz istorijskih, političkih, pa i legalističkih razloga ne može tek tako prihvatiti secesiju jednog dela svoje teritorije. Na takvom udaljenim i učvršćenim pozicijama je teško uopšte računati i bazirati nekakvu koncepciju koja bi mogla da dovede do kompromisa. Mislim da i gospodin Ahtisaari, ali i kontakt grupa imaju sad ozbiljan problem. Vrlo su ambiciozno ušli u to sa namerom da brzo završe tu priču, da se to do kraja godine im pronađe rešenje, a onda je ispostavilo se da im se to jedinstvo koje je postojalo počne da osipa i mi u ovom trenutku već imamo jasno polarizovane stavove u samoj kontakt grupi. Druga stvar koju sam hteo svakako da napomenem jeste da se rekli ste konačni, ali ja nekako pre mislim da će to biti budući status, što znači nekonačni, on može vremenom postati i konačni, ali se isto tako može promeniti u nekoj meri. Prosto jer mislim da će dva pregovaračka tima ili dve strane u pregovorima, tako kažem, u vremenu trpeti određene promene. Prva promena će nastati izborima u Srbiji, jer mislim da pregovarački tim Beograda više neće biti u istom sastavu, nego će vjerojatno biti u drugačijem, pre svega jer će vladajuću koaliciju činiti možda neke druge stranke. Druga stvar je da će u Prištini vjerojatno pasti vlada umeđu vremenu, pa će se i tu napraviti određena promena, s tim da moram da kažem da je Priština imala mnogo principijalniji način utvrđivanja pregovaračkog tima. Oni su rekli da pregovarački tim čine predsednik, premijer i predsednik Skupštine i čine dve glavne opozicione stranke, što znači čitav politički spektrum je uključen u taj pregovarački tim. U našem slučaju je to nešto drugačije, ali nekako će se rešenje naći. Ja mislim da taj budući status u suštini neće biti status i Ahtisaari ide ka tome da otprilike u ovakvoj situaciji, kad je ovakva konstelacija snaga, ne napravi pogrešan potez.
Pogrešan potez bi bio jasan potez. To je pogrešan jer će taj jasan potez neko osuditi, jedna strana će apsolutno odbiti i to je ono zašto on pokušava da održi kompaktnost kontakt grupe time što neće reći jasno šta zapravo hoće da nudi. On će dosta biti jasan oko pitanja decentralizacije, ovo što je gospodin Bogdanović pričao, oko pitanja zaštite kulturne baštine, pa i oko ekonomskih pitanja. On će biti dosta jasan oko instrumenta koji se nude srpskoj zajednici kao zaštitni instrumenti u budućem ustavnom rešenju. I jedino se bojem da neće biti jasan, bojem se namerno da sam to rekao, oko statusa. Status će, čini se, biti formulisan nekakvim uopštenim rečenicama koje u suštini ostavljaju mogućnost i jednoj i drugoj strani da tumače ovako ili onako. Ono što je za nas opasno jeste da će i pojedine zemlje to tumačiti ovako ili onako. Ona koja protumači ovako, ona će priznati takav novi status ili jednostrano proglašen status u Skupštini Kosova, a oni koji budu protumačili drugačije imaće pravo da kažu mi to ne priznajemo jer to ne stoji u rezoluciji Saveta bezbednosti. Znači, prognozira se neko privremeno rešenje, a privremeno rešenje na Balkanu vrlo često postanu trajne rešenja. Draža mi je da govorimo o budućem statusu, a ne o konačnom, jer je to daleko od nekog konačnog rešenja. Pa konačno bi nas ukopalo u ovom trenutku, iskreno rečeno, ono što je sad mišljenje većine u međunarodnoj zajednici je apsolutno neprihvatljivo za Srbe, to je nešto suprotno našim interesima. E sad, ja samo računam i mi uopšte kao Srbi računamo će vremenom taj odnos snaga da se nešto menja i možda je to loša računica, ja kažem, ali mi jednostavno nemamo drugu, jer ne vidim ko bi se u Srbiji mogao odreći tako, Kosovo i Metohiji, da računa da politički preživi do sutra. Ja prosto ne verujem da će to biti privremeno rešenje, mada gledajući sa ove vremenske distancije ili ovog trenutka, možda bi to nama odgovaralo u svakom slučaju, jer nije nikakva tajna da jedan deo međunarodne zajednice zagovara nezavisnost Kosova, što apsolutno nije prihvatljivo niti za kosovske Srbe, niti za zvanični Beograd. Mi nismo spremni, ja to ponavljam, da prihvatimo bilo koji oblik nezavisnosti, jer imajući u vidu činjenicu da smo jedina multietnička zemlja na Balkanu, samim tim bi uništili i proevropsku demokratiju koja trenutno vlada u Beogradu, samim tim bi posejali seme frustracije, nepoverenja, nestabilnosti, što bi svakako bi se loše odrazilo na čitav zapadni Balkan i vratilo bi se kao domino efekat i zemljama u okruženju, jer koje imaju slične ili iste probleme kao što ima Srbija sa Kosovom i Metohijom. Tako da verujem da će pre svega odluka o budućem statusu Kosova i Metohije biti racionalna, biti odluka koja će poštovati sve međunarodne norme, sve međunarodne dokumente, znači i rezoluciju 1244 i rezolucije koje su donete 90. godina, da ne pominjem Helsinšku deklaraciju, da ne pominjem međunarodno pravo, ali svakako, ponavljam, nije nikakva tajna da jedan deo međunarodne zajednice želi da nametne rešenje, to jest želi da nametne uslovnu nezavisnost Kosova i Metohije, što bi, smatram, pogubno delovalo za, pre svega, Zapadni Balkan, samim tim i za Srbiju i za Kosovo. Ja sam samo htio da dodam na ovo. Znate, uslovna nezavisnost ne postoji kao status. Samom činjenicom da to nije čisto zavisnost ili autonomija, nezavisnost ili autonomija, to znači da će to biti neko tranzicijno rešenje. Svako uslovna, limitirana i kako god je drugačije nazovete, to bukvalno je upravo ono što kažem, to je nedefinisano. I mislim da Evropska unija, koja se dosta pita po ovom pitanju, pa i Amerika, razume se pre svega Amerika, nemaju mogućnosti, ne postoji jednostavno kapacitet ni u međunarodnoj zajednici da nametnu silom neko jasno rešenje. Zato će se oni opredeliti za neko nejasno rešenje, koje možda bude tumačeno ovako i onako, do trenutka dok čitav Zapadni Balkan ne bude spreman da uđe u Evropsku uniju. Neće Zapadni Balkan ući zbog toga, ali sasvim sigurno je da je samo sa danom ulaska u Evropsku uniju u izvesnom smislu će se relativizovati, tako da kažem, taj formalno-pravni, taj politički aspekt statusa i zbog toga ćemo onda imati mnogo lakše, ćemo mi gutati nekakav status kao Srbi, ali isto tako će Albanci biti spremni da mnogo lakše progutaju nešto drugo, nešto što nije nezavisnost. Čini se da je ipak u medijima stvorena pomalo više crno-bela slika, da nametno rešenje neće odgovarati niti jednoj niti drugoj strani, a da će nametno tog rešenja biti. Uglavnom, dok se dođe do budućeg ili do konačnog rešenja statusa, život na Kosovu traje i vi ste, gospodin Bogdanović, učestvovali u izuzetno važnim pregovorima za koje mislim da nisu dobili dovoljno pažnje. Su bila razmatrana jako važna pitanja decentralizacije, znači praktičnog života srpskog življenja na Kosovu, ekonomske pitanja i pitanja kulturne
istorijske baštine, tako? Da. Pa proces decentralizacije koji smo mi, naš koncept koji smo izneli u Beču, mislim da je koncept koji je prihvatljiv za većinu Srba na prostoru Kosova i Metohije, ali nažalost sa druge strane nisu imali razumevanje sa albanske strane jednog dela međunarodne zajednice, to je medijatora koji su presedavali u tom trenutku sastancima, nisu imali razumevanje za naše zahteve. No, bez obzira na te razlike koje su zahtevi, bili ste 24 opštine, tako ili... Nije bila 24, ja ne znam otkud taj podatak, mada sam čitao u medijima da je bilo... Gospodin Rohan rekao na konferenciji. Ne, pa znate, ja sam učestvovao tamo i znam da je bilo 12 novih opština. Znači, ne 20... Pored postojećih 5, još 12 novih opština. Tako da opšte taj podatak nije tačan, ali sa druge strane gledajući za nas je pored broja opština vrlo bitno da gro stanovništva koji je opstao na prostoru Kosova i Metohije posle 99. godine i pogroma 2004. godine da bude skoncentrisan u tim opštinama, tj. Da živi u tim opštinama. Naravno, mi smo prihvatili principe koji važe, koji smo usvojili zajedno sa Albancima i oko broja stanovnika i oko ekonomske izdrživosti i oko povezanosti budućih opština i oko finansiranja budućih opština, i oko veza sa zvaničnim Beogradom, i naravno još drugih stvari koje tište, pre svega građane srpske nacionalnosti i drugih i nealbanske nacionalnosti. Ali, ponavljam, mi smo bili blizu dogovora, znači u onom delu što se tiče finansiranja, što se tiče odnosa sa Beogradom, što se tiče obrazovanja, prosvete, zdravstva, znači kompetencija koje će buduće opštine bi imale, ali najveća prepreka je upravo broj opština. Mi smo, nažalost, imali s albanske strane da se nudi 5 opština, dok smo mi, recimo, taj naš zahtev od 12 opština smanjili na 10 opština. Znači, mi smo odustali od zahteva za Gazimestan i bili smo spremni da odustanemo još od nekih zahteva, ali tu su prekinuti razgovori, tako da nismo imali prilike bukvalno da iznesemo naše stavove do kraja, pre svega Albancima i međunarodnoj zajednici. No, ja očekujem da će posle ovog izveštaja koji gospodin Ahtisaari treba da iznese posle izbora koji se budu odvijali u Srbiji, da ćemo imati potpuno jasni stav i da ćemo moći da nastavimo te pregovore i da ipak dođemo do kompromisa. Ja se bojim da gospodin Bogdanović računa na nešto što se sigurno neće dogoditi, a to je da Ahtisaari posle objavljivanja svog, da kažem, papira ili kako se već to zove, rešenja za decentralizaciju, da on nastavi razgovore. Nema više razgovora. Tog trenutka kada on objavi decentralizacija, njegov koncept decentralizacije, on možda trpi samo manje izmene, ništa više, to je gotova stvar. Ja sam sugerisao da ova vlada, ako tu postoji dobre volje, ako se stvarno brine u toliko meri za Kosovo koliko priča o Kosovu, sad napraviti jedan dramatičan zaokret. A to je upravo ovo čemu je gospodin Bogdanović rekao, da redukuje to na ozbiljnih i, rekao bih, argumentovanih 7 opština koje je predložila Srpska lista. Mislim da su te opštine, tih 7 opština po našem konceptu apsolutno ostvarljive. Iz mnogo razloga. Prvo, osnovni razlog zapravo u tome da su kriterijumi koji su objavljeni za formiranje novih opština pre godinu i pol ili dve objavljeni su od Ministarstva za lokalnu samoupravu, podržani su čitave vlade Kosova, podržani od UNMIK-a, čitave kontakt grupe i tako dalje. U krajnjem, evo i kao što vidite, i beogradski pregovarački, naš pregovarački tim je to prihvatio kao dobar kriterijum. Po tim kriterijumima mi možemo imati ravno 7 opština i značajno proširenje opštine na Obrdo. I to bi pokrilo oko 90 do 92% srpskog stanovništva, što je za nas jako bitno. Kao što vidite, mi smo nastojali da koncept teritorija zamenimo konceptom stanovništvo, što više stanovnika obuhvatiti, i taj se koncept pokazao vrlo dobro primljen od članova kontakt grupe, što nije bio slučaj sa onim prethodnim zahtevom od 12 do 14 opštine, što ja znam. Druga stvar koju naš tim mora da uradi jeste da uputi predlog, a to je, znači, u pismenoj formi, inicijativa za novi razgovor, bez obzira što su razgovori sad malo deplasirani, obzirom da svi razmišljaju o izborima, kako će se koja stranka pozicionirati, ali valjda su pregovori o statusu Kosova i Metohije mnogo važnije nego što je pozicija jedne ili druge stranke. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar koju vlada mora da može da napravi u ovom trenutku i dramatično skrene pažnju na sebe, popravi svoju poziciju, jeste da pozove Srbe da uđu u institucije sad ili nikad. Jer će do kraja mandata ostati vrlo malo prostora i bukvalno ćemo ceo mandat potrošiti razmišljajući o tome da li treba ili ne treba da uđemo u institucije. Novembra meseca iduće godine će biti novi izbori. Treća stvar koju bi mogla vlada da napravi, a očito neće, jeste da reši pitanje Haga i Ratka Mladića.
Samo ta tri elementa mogu bitno popraviti pregovaračku poziciju i da uneti novu dinamiku, tako da kažem, u razgovore o statusu, i siguran sam da onda i ovaj pregovarački tim u ostavci ima šanse da nešto napravi u periodu koji je pred nama. Mi insistiramo na razgovorima, na pregovorima, jer svjesni smo činjenice da predlog koji će napraviti gospodin Cisari sužava manevarski prostor za dalje razgovore i dalje pregovore. Tako da želimo pre tog konačnog odluke, to jest ili tog papira koji će gospodin Cisari poslati Beogradu i Prištini, da imamo još jednu sesiju, da možemo da pokušamo još jednom da dođemo do određenih kompromisa koje će, ponavljam, zadovoljiti sve strane. Jer nametnuto rešenje nikome neće doneti dobro. Neće doneti ni Albancima, ni Srbima. Pogotovo ne Srbima, jer znamo kakva percepcija vlada u međunarodnoj zajednici i prema Beogradu i prema kosovskim Srbima. Ali ja moram da dodam, Gorane, do sada pregovarački tim nije uspeo da ubedi Rohana i Ahtisarija da će biti konstruktivan. Odgovor je stig odmah iz Beča. Kad na vaš signal da znači Beograd je spreman da razgovara ponovo, oni su odgovorili nemamo vremena za ponovne razgovore koji ništa novo neće doneti. Znači, to je odgovor. Ako neko čita pažljivo, čak i iz medija, da se može pročitati to. Da je pismo Beograda išlo u ovoj formi. Spremni smo da ozbiljno razmotrimo našu poziciju. Spremni smo da podržimo predlog Srpske liste. To je tako radikalno da sumnjam da bi se neko u vladi Srbije setio da tako nešto kaže. Ali napravili bi dve stvari. Digli kredibilitet Srpske liste do te mere da se o nama razgovara kao o ozbiljnom političkom partneru, što mi zaslužujemo. I druga stvar je pokazao bi da je Beograd konstruktivan. I priča o nekonstruktivnosti Beograda automatski pada u vodu. To je ono što nema spremnosti da se kaže, ali ja mislim da... Slažem ja s tobom, Olivere, ali ti moraš budeš također svesan činjenice da vlada, sadašnja vlada, nikada neće podržati Srpsku listu. Jer ta vlada je bila i protiv izbora koji su održavali na Kosovu. Pa to je još i iluzorno očekivati da ta vlada koja je bila protiv izbora na Kosovu podrži ljude koji su učestvovali u tom procesu i mogu... Ja verujem da ova vlada smatra da mi ipak možemo da pomognemo dole da se stvari odvijaju na način kakav mi želimo ili približno tome kakav bi Beograd možda želeo tome. Imamo slučaj struje. Najnoviji slučaj struje gde recimo imamo problem gde smo i ja i ti učestvovali u tim razgovorima sa Rikerom i dobili smo vrlo jasnu poruku. Znači, Riker želi pre svega da se razgovara sa privrednim institucijama, sa ministrom za energetiku, da se uspostave odnosi ministar energetike Beograda, to jest vlade Srbije i vlade Kosova. I da se tu iznađu rešenja. Ali, nažalost, mi nemamo ta razumevanja od vlade Srbije da možemo da mi, koji smo dole legitimni predstavnici, bez obzira koliko nas osporavali iz Beograda, možemo da utičemo i da rešavamo probleme srpske zajednice. Ja znam, svjestan činjenice da možda mi nemamo kredibilitet zbog male izlaznosti ljudi koji su dole učestvovali na tim izborima, ali legitimnost svakako postoji i to je velika greška. Ja to tako smatram da vlada ne koristi naš kapacitet i našu ako hoće da kaže, dobru volju da pomognemo tim ljudima dole, pomognemo pre svega našim porodicama, a naravno i svim građanima dole. Da li bi bilo lakše da ste u privremenim kosovskim institucijama? Pa znate, samim učešćujem na izborima mi smo smatrali da lakše možemo probleme da rešavamo kroz institucije sistema. Koliko mesta zagarantovanih u parlamentu Kosova? Mi, Srpska lista, ima 8, ali... Za sve Srbe 10. Mi smo imali mogućnost da učestvujemo i u vladi Kosova, imali smo mogućnost da imamo i 5 zameničkih mesta ministara, imali smo x drugih mogućnosti da utičemo ili da popravimo život dole Srba na Kosovu. Ali ja ću vas postati još jednu činjenicu i razlog zbog čega mi nismo ušli u Skupštinu Kosova. Kada se predsjednik Tadić pozivao na izbore, bila su tri uslova. Da se otpočne proces decentralizacije, da se otpočne proces povratka, masovnijeg povratka Srba na Kosovu i da dođe do poboljšanja bezbednosti. Nažalost, u sva ta tri faktora ništa nije urađeno. Niti je proces decentralizacije, niti je došao masovnijeg povratka Srba, niti je učinjeno ništa na bezbednosti ili vrlo malo učinjeno na tome. No, bez obzira na takve stavove koje smo imali na početku, mislim da se sada situacija promenila ne nabolje, nego se stvore neke druge okolnosti i da bi mi mogli u datom trenutku da pomognemo pre svega u životnim problemima sa kojima se Srbi dole suočavaju na prostoru Kosova i Metohije. Na sastanku kontakt grupe koji smo na kraju, pre neki dan, prekjuče imali, mi smo razgovarali, ali oni kažu ovako. Mi ćemo izvršiti pritisak na Albance, mi ćemo voditi računa, kontrolisat ćemo institucije. Mi tražimo od vas, mi moramo biti partneri. Jer mi ne možemo biti i predstavnici Srba i predstavnici međunarodne zajednice u isto vreme. Znači, mi možemo samo raditi svoj posao. Mi smo taj kontrolni mehanizam, ali vi morate odraditi svoj posao. Jer međunarodna zajednica je tu još jedno vreme. To će možda biti 3, 5, 9 ili 12 godina, ne znam koliko već. Jedno vreme će još biti tu.
ali se to neumitno smanjuje. Ja, nažalost, nisam u prilici danas da vam pokažem grafikon kako se kreće, kako pada broj vojnika i kako pada broj civilnog osoblja u misiji. Nova misija Evropske unije koja će biti od kad se status bude proglasio pa dok bude trajala, otkud znam. U svakom slučaju, ta nova misija će imati znatno manje zaposlenih ljudi i bit će to 80% stanovništva, odnosno osoblje sa Kosova, lokalne osoblje. 20% će biti stranci i bit će vrlo robusna misija, ali to je očigledno da misija će da se snižava. Znači, uticaj stranaca, odnosno brojnost stranaca i njihov svakodnevni uticaj će se smanjivati. Šta to znači? Pre ili kasnije ostaćemo sami. Pre ili kasnije bit ćemo upućeni samo isključivo na Albance ako ostajemo na Kosovu da živimo. Ako je već to jasno svim onima koji zagovaraju ovaj koncept bojkota ili ne bojkota, pa valjda je logično da odnos uspostavljamo u situaciji kad nam je atmosfera povoljnija, kad imamo stranca, kad imamo koga da se žalim, kad imamo mi arbitražnu komisiju neku. Znači, ne možemo da uspostavimo sporazum, razgovarat ćemo sa arbitrom koji će nam to jednostavno pomoći da prelomimo. I imamo simpatije. Po prvi put, od kad se ja politikom bavim, to nije tako davno, od 99. godine danas vidim da je očigledno da postoji simpatija i spremnost da se za našim zahtjevima izađe u susret u neku ruku. Ali mi moramo biti partneri, mi moramo biti ti koji su aktivni, koji traže rešenja i oni pre svega koji ističu probleme. Od nas se traži, očekuje se da zaštitimo na najbolji mogući način svoju zajednicu, da predstavimo svoju zajednicu u najboljem svetu moguće, da naše probleme ističemo i na mestima gde se oni rešavaju, a to su institucije. Ja jednostavno ne mogu da zamislim koji motiv ima čovek koji misli da će na mitingu da rešava problem. Na mitingu to se rešava kratkotrajno, podiže se tenzija, skreće se pažnja i to je završena priča. Ali se stvari rešavaju institucijama. Ulica ili institucije. Budući status je pitanje svih pitanja, a posle toga su ostavljena ona ključna životna kao što je ekonomija, kulturna baština i tako dalje. Najavljeno odlaganje nije dobro primljeno na Kosovu kod albanskog stanovništva i rekli ste da postoji mogućnost da pada albanske, odnosno kosovske vlade u ovom trenutku, pa bi me sad interesovalo kome to ide u prilog, kakve su pozicije i zbog čega je Ahtisaari odlučio da svoj plan prezentuje nakon činjenice da ga on zapravo već ima i da je jasno, samo ga treba publikovati, ali da to uradi posle srpskih izbora. Pa dva su ozbiljna razloga. Mislim da on objektivno u ovom trenutku ne može da ima jedinstvo u kontakt grupi, a kontakt grupa je njegov nalogodavac. Kako god izgleda čudno, nije znači Kofi Annan, on jeste u nekom direktnom birokratskom smislu, ali zapravo on instrukcije dobija isključivo od kontakt grupe, to je šest najmoćnijih zemalja na svetu, od kojih su četiri evropske zemlje, znači Rusija, koju smatramo i evropskom i azijskom, i Amerika. Te zemlje vode proces, a Ahtisaari je njihov, da kažem, eto tako, eksponent, predstavnik i tako dalje. Drugi razlog je, objektivno su izbori u Srbiji. Jer ne onako kako se tumači u medijima često da pomogne demokratskim vlastima i tako dalje, jer to njih ne interesuje, baš ih briga. Kogod bude na vlasti u Srbiji, s njim će razgovarati na ovaj ili na onaj način. Ako bude vlast koja bude nedemokratska, to se zna, zatvaranje, sankcije, opet će doživjeti isto što smo doživljavali 90. godina. Ako to bude demokratska vlast, on će reći, dobro, hoćete u Evropu, to Evropa podrazumeva određene standarde, između ostalog morate rešiti problem Kosova. Znači, imaju oni metode, imaju oni rješenje za sve, nisu oni baš tako naivni, nisu baš nespremni za ovaj problem. Tim pre, zapravo, termin odlaganja... Znači, prosto su odložili zato što nemaju jedinstvo u kontakt grupi. Druga stvar, on u ovom trenutku nema sagovornika u Srbiji. S kim će razgovarati? Sa vladom u padu, koja je de facto u padu od samog svog formiranja. Ta vlada je visila od 2 ili 3 SPS poslanika i radikala i njihove dobre volje, njihovih trikova kako da se ova vlada održi. Ili da šta? Ili da sačeka da se izabere vlada, nova vlada s kojom će razgovarati, koja će imati kapaciteti, koja će imati nesumnjivi kredibilitet potvrđen na izborima, da i mandat od 4 godine s kojom će razgovarati dokle god to pitanje ne reši. Ja bih se složio s ovim prvim principom i stavom gospodina Ivanovića. Mislim da ne postoji jedinstvo u kontakt grupi i drugi razlog je svakako izbori u Srbiji. Bez obzira što trenutno vlada u ostavci, bez obzira što, ali postoji pregovarački tim sa kojim može Ahtisaari da razgovara. No, nažalost, ovo je možda po prvi put da neko međunarodnoj zajednici ozbiljno shvata probleme Srbije. I možda upravo iz tih razloga je odložen taj proces ili odloženo za vrlo kratko vreme, što apsolutno ja ne smatram da je dobro, jer znate,
ako je već nešto napisano i ako je već doneta odluka, a odlažete ga za mjesec, dva ili tri, mislim da to nikakve koristi, nikakvi interes nema. Pre svega Srbija, niti srpski narod na prostoru Kosova i Metohije. Ja se plašim nečega drugog, da ne dođe do eskalacije nasilja na prostoru Kosova i Metohije, jer Albanci nisu svako zadovoljni sa ovim što se odlaganje, što se došlo do odlaganja, ali s druge strane mi moramo da pre svega vodimo računa, to jest međunarodna zajednica i Srbija da vodi računa o bezbjednosti srpske zajednice, jer ponavljam, Srbi su dole trenutno ugroženi. Ako dođe do eskalacije nasilja i dođe do nekih sukoba, ne da je možemo, na prostoru Kosova i Metohije, svakako prvo što će da bude ugrožen biće srpska zajednica. Znači da gledajući sa tog aspekta, to odlaganje možda nije dobro. Ali svakako je vrlo bitno da je po prvi put u međunarodnoj zajednici uvažena Srbija, bar ja tako mislim, jer da se ne bi Kosovo koristilo pre svega u predizbornoj kampanji, jer ponavljam, nije nikakva tajna da Ahtisaari priprema jedno vrlo nepovoljno rešenje za budući status Kosova i Metohije, nepovoljno rešenje za Srbiju, za kosovske Srbe. I da, naravno, ne bi ljudi koristili tako nešto u predizbornoj kampanji, pogotovo ove snage koje su i dovele da se mi danas borimo za status Kosova i da izvlačimo Kosovo na sve načine iz nezavisnosti. Jer podsjetit ću vas da je Kosovo bukvalno 99. godine nezavisno od potpisivanja Kumanovskog sporazuma, vojno-tehničkog sporazuma u Kumanovu. Znači, mi sada upravo radimo jedan proces i ulažemo ogromne napore i energiju i sve činimo da Kosovo izvučemo iz zagrljaja nezavisnosti. Vidjet ćemo koliko ćemo imati pomoći ili uspeha u svemu tome. Znači, to pre svega zavisi i od dobre volje međunarodne zajednice, zavisi od poštovanja međunarodnog prava i naravno zavisi od članica kontakt grupe, koje će, ja se nadam, ipak imati razumevanje za situaciju koja dole postoji i da Milošević nama nije uzeo pravo da se mi odreknemo Kosova i da je svo naše pravo na prostoru Kosova i Metohije izgubio Milošević. Apsolutno ta teza koja se provejava u međunarodnoj zajednici je za nas apsolutno neprihvatljiva i mi nikad to ne možemo prihvatiti. Ne možemo prihvatiti jer ne može srpski narod, pogotovo Srbi na prostoru Kosova i Metohije, da budu krivi za nešto se dešavalo 90. godina. Prema tome, to je bila politika koja je svakako bila pogubna. Bila je pogubna pre svega srpski narod, a samim tim i za sve građane Srbije koji su živjeli u tom trenutku, i za Albance, i za Hrvate, i za Rome, i za sve druge. Prema tome, ne možemo mi gledati samo na problem Kosova kao nešto što je Milošević učinio zlo. Problem Kosova nije od juče, problem Kosova datira mnogo duže. Problem Kosova datira još iz 19. veka. Imate problem Crne Gore, imate problem Grčke, imate problem Rumu, mislim da ne bi sad pravio to. Makedonija čini mi se Ohridskim sporazumom rešila tim što je... Pa jeste, još uvek traju tajne, još uvek postoje podele, još uvek ne postoji poštovanje tog sporazuma. Ja sam teo samo kratko da komentarišem dve stvari. Prva stvar, pregovarački tim nije telo koje svoj demokratski ili politički kapacitet crpi iz nekakvih izbora. To je formirano telo iz institucija, koje pa opet gube svoj politički kapacitet, je samim tim jer vlada pada. Druga stvar je neslaganje u kontakt grupi. Neslaganje u kontakt grupi je u velikoj meri oko toga kad i u manjoj meri oko toga šta. Znači, bojim se da mi precenjujemo to pitanje neslaganja i bojim se da možda previše očekujemo od toga da će Rusija svuda i na svakom mestu da zalegne, tako da kažem, do te mere da ugrozi svoje vitalne interese. Rusija to neće da uradi. Da se razumemo, to ne bi uradila ni jedna zemlja, mislim, jer ona neće ugrožavati, ni jedna zemlja neće ugrožavati svoje vitalne interese. Odluka o tome kakav će stav imati zavisi isključivo od toga da li se to uklapa ili ne uklapa u njihove nacionalne interese. Konačno, pitanje nasilja, gospodin Bogdanović pomenuo i ja moram da kažem ovo. Da je 17. mart doneo otprilike dva zaključka. 17. mart 2004. godine. Prvi zaključak je ugrožena etnička zajednica na Kosovu i Metohiji su Srbi. To je važan zaključak. Zaključak koji nam je manje više u ovom smislu iznao Mark Grossman, kad smo ga tada videli, tada je bio državni podsekretar. Drugi zaključak koji je napravio je Moras u status. Frustracija Albanaca je velika, ona može, citiram što je rekao, i ona može uvek eskalirati do nekakvih sukoba i tako dalje. Ima jedan treći zaključak koji nigde nije napisan, ali je objektivno postoji, a to je da su za Albance zaključak. Nasilje se više neće isplatiti.
To je, jer odmah iza toga sledila je Haška optužnica s kojom mi imamo mnogo problema u onom smislu da ne možemo da shvatimo da tako se sa tom Haškom optužnicom poigravaju. Čas se aktiviraju, čas se deaktiviraju, čas dozvole da se bavi politikom, da javno nastupa i tako dalje, što nisu uradili ni jednom drugom pritvoreniku u Hagu. Ali je poruka jasna. Ta optužnica je usledila 6 meseci posle 17. marta. I običan Albanac, koji bi mogao biti učesnik novih nekakvih demonstracija, ima to na umu. Druga stvar je, albanski militantni politički, militantne vođe su dobile poruku. Znači, pre ili kasnije neki Hag će se otvoriti. Ako ne ovaj Hag, bit će neki drugi. Prema tome, oni na to moraju da računaju i mislim da opasnost, realna opasnost od novih nemira nije baš toliko velika. Ali se puno manipuliše. To je zastrašivanje, da vam kažem. To je vrlo perfidno zastrašivanje preostalog srpskog življa i to se plasira s vremena na vreme. Vidite ko to plasira, nezavisni intelektualci po pravilu. Kad to izgovori predstavnik institucija, odmah ga zveknu po ušima i kažu mu to više ne smiješ da ponoviš i tako dalje, onda on ne priča više o tome. To je uradio predsednik Skupštine, bila je nakon toga bomba u Klini i mi smo to normalno povezali. Sasvim logično, čovek predsednik Skupštine iz Kline, u Klini se dogodio incident u kome su Srbi odnosno bili povređeni, mi smo to povezali. Pre 10 dana sam razgovarao sa generalom Jamesom Johnsonom, komandant NATO-a za Evropu. I moja poruka je to. Ako vi jasno stavite do znanja šta je uloga KFOR-a, šta su sredstva koje KFOR ima i šta je vaša rešenost, šta ćete da uradite u slučaju da se incidenti pojave, nema problema sa incidentima. Albanci su pametni ljudi. Znaju oni lepo tako jasnu poruku da pročitaju. Ako general komandant NATO-a kaže ja imam vojsku sa jasnim naredbama, imam oružje i municiju, imam sve što mi je potrebno, ja ću to upotrebiti, budem li morao. To je jasna poruka. Diplomatske poruke nisu uvek jasne. Da vam kažem, i to je najčešće, najveće naš problem je u tome što se vojnici, znači generali ponekad bave diplomatijom, pa to je tad dosta uvijeno i to nije poruka jasna ni za Albance, a nije ni za Srbe. Stalno pitam i svaki put kad god se govori o Kosovu, uvek pitam i srpsku i albansku stranu, šta ako ne bude onako kako vi želite, odnosno šta sa nametnutim rešenjem? Ima razmišljenje u Srbiji, pogrešnih naravno da se treba ukoliko Kosovo bude nezavisno, svi Srbi da se isele sa Kosova, ima i drugih razmišljenja koji kažu ostati, razvijati se, živeti, nastaviti život i tako dalje. Pitam sada i vas, kao predstavnike Srpske liste za Kosovo, šta, koliko Kosovo sutra bude nezavisno, kao, to je jedna vrlo, to je jedna od opcija, čak i vrlo realna, vrlo bliska. Da. Kakav je stav? Naš stav je, pre svega, da Srbi mora da opstane na prostoru Kosova i Metohije, jer ako mi naravno, ne možemo prihvatiti bilo kakav oblik nezavisnosti Kosova i Metohije, ali ako hoćemo da verujemo ili u budućnosti da očekujemo da Kosova i Metohija budu sastavni deo Srbije, ne možete da tražite od Srba da napuste Kosova i Metohiju. Nažalost, mi danas imamo pojedince koji bi želeli da u slučaju nezavisnosti Srbi napuste prostore Kosova i Metohije i da stvaraju Republiku Srpsku Krajinu kao što danas stvaraju u Beogradu, tako da stvaraju možda državu Kosovo, svoju državu Kosovo u Beogradu. Vi imate danas, da, potpuno iskreno to govorim, vi imate danas ljude koji, nažalost, što gore to bolje. Znači, nije im stalo do rešavanja problema na prostoru Kosova i Metohije. Nažalost, u srpskoj zajednici, da ne govorim o Albancima, ja pre svega govorim o Srbima dole, jer pogotovo ako su pojedinci potpomognuti još od strane Beograda i mogu da rade određene stvari kao što rade, mislim da postoji opravdana bojaznost da jedan deo stanovništva posle rešavanja konačnog statusa Kosova i Metohije napusti Kosovo. Ali hoću da verujem da neće doći do toga i da ćemo mi, pre svega kao Srpska lista i da država Srbija neće dozvoliti da tako nešto se desi i da Srbi napuste prostore Kosova, jer znamo šta bi to značilo za budućnost ne samo Kosova i Metohije, nego za budućnost Srbije, jer Srbije je dosta izbjeglica, Srbije je dosta prognanih lica, Srbije je dosta nestabilnosti, tako da sve te aspekte moramo imati u vidu i učiniti sve da Srbi opstanu dole i da traže suživot sa Albancima i drugim nacionalnim zajednicama koje postoje na ovim prostorima. Ja mislim da jedan iskreni nastup, otvoreni nastup vlasti u Srbiji može da pomogne. Ono što mi u razgovoru sa seljacima, jer uglavnom je malo ostalo urbano stanovništvo na Kosovu, uglavnom s njima, našim ljudima, mi njima pokušamo da objasnimo samo da ne sme biti euforije.
99. godine je mnogo ljudi izbeglo iz opravdanog straha za život, ali jedan broj ljudi otišao čisto u euforiji. Viši su drugi, idem i ja. To je način razmišljanja bio i to se često događa ljudima kad su u tako teškim kriznim situacijama. Ovoga puta sa iskustvom iz 99. godine, ja mislim da je jedina stvar koja je uputiti poruku ljudima od kojih tražiti samo da racionalno procene ima li opasnosti po njihovu bezbednost ili nema. Da to ne sme da bude euforična i kolektivna odluka, nego da to mora da bude individualna odluka za svakoga pojedinačno, znači u okviru svoje porodice jedna takva odluka. Druga stvar koju sam htio da kažem jeste da, nažalost, mi dole imamo još uvek, rekao bih, nedovoljno svesne ljudi. Oni su svesni situacije, ali nisu svesni političke odgovornosti ako krenu ili ako ostanu. Zato tu im jednostavno treba pomoć. Oni očekuju da vlada Srbije, da predsjednik Srbije, znači ličnosti koje su apsolutni neprikosnoveni autoriteti među kosovskim Srbima, kažu ostanite, bit će bolje, idite, neće biti bolje. Znači neku odluku da im se da. Treći element je svakako Srpska pravoslavna crkva. I mislim da je to vrlo važan moment i on bi mogao da bude homogenizujući moment, pogotovo u ovom trenutku, jer je slična strepnja među Srbima kao što je bila 99. godine. Nema te poruke. Propustio sam da kažem da taj narod nije naučen da sam odlučuje, nego je kroz sve ove godine, bar koje ja pamtim, zadnjih 50 godina, bio u prilici da dobije instrukciju, da dobije direktivu, ne da dobije, da bude gotovo u sažvarku odluku na koju nema uticaja. Znači, samo je sprovodi i vrlo disciplinovano sprovodi takve odluke. Mislim da je sad možda kasno da se ti ljudi osposobljavaju da sami razmišljaju. Vrlo je kasno u ovako kratkom vremenskom tesnacu. Jednostavno, njima treba jedna jasna, dobro promišljena odluka. Ali onaj koji bude rekao ostanite tu, zato ta odluka i ne dolazi. Ako bude rekao ostanite tu, pitanje će biti kako. Na ulici, samoizolovani, okrenuti samo prema Beogradu, bez kontakata sa lokalnim institucijama, mislim, tako se ne ostaje. To je način da se sačuva tenzija, da tako kažem, da sačuva netrpeljivost između Albanaca i Srba, a od te netrpeljivosti stradamo mi. Znači, ako ne uspostavimo kontakt sa institucijama, to neprijateljstvo, između animoziteti, između Srba i Albanaca će se nastaviti. Mi smo zatvoreni u svoja sela, oni su zatvoreni u svoja sela, kontakta nema. Tako se ne može napraviti. Ponavljam ponovo, imamo međunarodnu zajednicu još jedan period, mislim tako 10 godina, verovatno tu, taj period se mora iskoristiti da se napravi kakav takav odnos i da se implementira ono što će biti paket. U svakom slučaju, oni koji ne budu želeli da probaju da žive dole, oni jednostavno će doneti odluku i ja samo se nadam da će ta odluka biti individualna, neuforična, nekolektivna, ne celo selo. I to je možda ona najvažnija tema koju smo ovog puta najmanje dotakli, a koja se tiče zapravo prava života, to je ekonomija. U Beču se nešto pričalo o tome, iz Beograda stižu glasovi da Kosovska poverenička agencija, Kosovo Trust Agency, koja se inače oglašava u dnevnim novinama, srpskim dnevnim novinama, zapravo prodaje vlasništvo srpske vlade na Kosovu. Šta je zapravo tu tačno i koja se tu koplja lomila u Beču oko pitanja ekonomije. Jer kažu da će jednom ekonomija rešiti sve, pa čak i srpsko-albanski odnos. Nadamo se. Ja nisam učestvovao u tim razgovorima što se tiče ekonomskih pitanja, ali svakako znam, jer sam učesnik bio u vladi Kosova u to vreme kad je doneta odluka da počne proces privatizacije, to jest kad je UMNIK donao odluku da otpočne proces privatizacije na prostoru Kosova i Metohije. I naravno, po rezoluciji 1244 UMNIK ima pravo da upravlja i da revitalizuje preduzeća, ali ne da otuđuje ili da prodaje preduzeća. Prema tome, ta odluka o privatizaciji apsolutno je, gledajući sa pravne tačke gledišta, apsolutno ništavna. No, nažalost, mi smo dobili na zahtev moje tadašnji, sa koji sam poslao pismo Savetu bezbednosti preko KTA i koji je pravna kancelarija Ujedinjenih nacija iz Njujorka, poslao to jedno pismo koje je dvosmisleno, bukvalno tako mogu da kažem, gde se nije jasno reklo da li UMNIK ima pravo da vrši privatizaciju na prostoru Kosova i Metohije. Ali se može zaključiti iz tog pisma, pošto je članovi, to jest board direktora, tražio da članovi borda direktora imaju da budu oslobođeni od
tužbi, krivične odgovornosti koja može da sleduje povodom toga, i po tome se videlo da upravo im, znači, pravna kancelarija nije dala tako nešto, i iz toga se vidi da bukvalno to nije na osnovu prava, da to nije na osnovu rezolucije, da to nije na osnovu nečega što bi moglo sutra da se gleda kao legitimno. Tako da, da ne pričamo o ekonomskim aspektima, da recimo tu je zanemarena činjenica da je Srbija ulagala ogromna sredstva, da Srbija i dan danas otplaćuje dugove koje je Kosovo imalo i pravilo od 90-ih, 80-ih, 70-ih godina, da denacionalizacija opšte nije obuhvaćena tim procesom, znači to je restitucija. Tako da, gledajući sa tog aspekta, apsolutno taj proces privatizacije ili ta privatizacija spin-off, takozvana spin-off privatizacija, gde samo najbolje delove preduzeća privatizujete, a ono što je loše ostavljate ili da propada, ili da se krade, ili ne znam šta drugo. Tako da, gledajući tako nešto što se odvija na prostoru Kosova i Metohije, tačno može se utvrditi da bukvalno UMNIK-u i međunarodnoj zajednici nije stalo da dođe do poboljšanja pre svega ekonomske situacije na prostoru Kosova i Metohije, jer podsjetiću vas da je Evropska unija i MMF, Svetska banka, uložile ogromna sredstva na prostoru Kosova, i samo Evropska unija je u poslednjih 5 godina preko 2 milijarde evra uložila. A možete videti u kakvoj situaciji, to jest kakva ekonomska situacija, pre svega znači u energetici, u saobraćaju, u telekomunikacijama, znači u svim onim segmentima gde bi trebalo da ima boljitka od ulaganja tolikog novca. Srbi pogotovo toga nisu videli mnogo, i ja mislim da nam naša vlada može i mora pomoći u ovoj situaciji, ali nama, mislim da nije dobro da to dobijamo u obliku nekakvih donacija, stalnih davanja. Mnogo je bolje, mnogo je efikasnije ovo što je sad predloženo, to je iz ovog nacionalnog investicionog plana, finansiranje male privredne aktivnosti. To je jedino što će Srbe zadržati dole. Nikakav patriotizam neće Srbe zadržati u 10 narednih godina da žive u nebezbednom Kosovu, u lošim ekonomskim životnim uslovima i bez ikakve ekonomske perspektive. Znači, moraju se rešavati stvari. Prva stvar je upravo ta ekonomska perspektiva. S malim novcima se mogu otvoriti mala porodična preduzeća koja će zadržati Srbe dole, jer objektivno mi u velikim sistemima kao što je termoelektrane ili, ne znam, železnica, feronikel koji je privatizovan, Srbi za još jedno vreme sigurno neće raditi. Mi imamo danas slučajeve da Albanci koriste srpske stanove, koriste srpske lokale i ubiraju rentu od tih lokala i stanova. Ali, kažem vam, upravo naše neučešće u tim institucijama i naše neaktivnosti po tim pitanjima, jer ne možete vi kao neko ko dođe sa ulice da tražite neka prava svoja za tako nešto. Mada postoje neke institucije koje se bave tim problemima, ali ipak to mnogo, mnogo jače i sa mnogo većim autoritetom se činilo dok smo bili u tim institucijama i mogli na neki način da utičemo da se ti problemi rešavaju. Mi nismo imali bog zna kakvih rezultata, ali ipak bilo je pomaka. Ipak su neki ljudi mogli da dođu do svojih stanova, do svojih lokala, ipak su ljudi mogli da dođu do svoje imovine, da li pokretne ili nepokretne, ali u svakom slučaju se uspevalo na neki način. Sada, nažalost, je toga manje. Znam puno slučajeva da ljudima nisu dostupni svoji stanovi, svoji lokali, svoja zemlja. Postoji, formirana je pre 6 meseci kosovska KPA, to je Kosovo Property Agency, to je agencija za vlasništvo, bila je KTA, ova agencija za imovinu, ova je KPA, je Habitat je bio KTA. Habitat je formiran za stanove, za nepokretnu, znači stambenu imovinu, ali sad ova KPA agencija radi i lokale, i zemljište, i tako dalje, i ta agencija, trebalo bi da se savjetujete svojim članovima, da se obraćaju tamo, ako tu nešto bude trebalo, mi smo na raspolaganju svakako da pomognemo i da uspostavimo kontakt. A tamo gde je HPD isterao one ljude koji su useli su stanove, međutim, neko je umeđu vremeno porušio, oštetio te kuće ili stanove, ko je zadužen da izvrši sanaciju tih objekata, jer imamo dosta slučajeva. To nema niko ko je zadužen, jer samo s povodom 17. marta je bila doneta odluka vlade Kosova da se saniraju sve oštećene kuće u 17. marta. Znači, ovo individualne slučajeve, nažalost, nemamo ni jednu agenciju, niti jedno ministarstvo koje je direktno zaduženo za sanaciju toga. Hvala vama. Hvala vam na odgovorima.